možemo da podelimo impresije koje u nama kući ovaj izuzetan automobil, novi model, novi pasat. Danas ćete imati priliku da se upoznate sa najsitnijim detaljima, njegovim vrlinama i sigurno sam da nećete ostati ravnodušni. Već generacijama nazad tvoj Volkswagen model budi potpuno različite utiske. Neki ga vole, neki ne, ali ga vozači izuzetno poštuju. Ovaj model je stvoren i proizveden bez kompromisa. On je stvoren prema na vašim najekskluzivnijim potrebama, apsolutno je udoban i siguran i posjeduje maksimum performansi koji jedan model može da ima i koji zahteva jedan vozač ili putnik. Dragan Jovanović, trening menadžera Porsche CCGA, Dana, detaljnije malo objasni šta to znači biti za ideju ispred svih. Hvala Marija. Meni se uvijek dopadalo ono da mi biraju. To mi je nekako bilo zgodnije. Znači mogu da ga vozim kod će, to je? Može, da, što da mene tiče. Dakle, odakle želiš da počne, ko što biraš? Aha, pa evo, ja ću u ime svih predstavnica režnjih pola da kažem da vas uglavnom prvenstveno zanima dizajn, ali pre toga do mene je došla jedna interesantna informacija, a to je da li je istina da je u svijetu prodato čak 15 miliona ovog modela, pa eto da počnemo možda od toga, pa ćemo se vratiti na dizajn. 15 miliona, da, znači veoma mnogo, i što bi rekli u našem narodu, dobro si čula.